Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati jedno neobično jelo, naime radi se o jednom specijalitetu sa juga Srbije i zove se čarobno grme. Zaista je čarobno jer u njemu ima svega i svačega, od mesa, možete koristiti piletinu ili možete koristiti teleće, juneće meso ili svinjsko u kombinaciji sa slaninom ili sa nekim drugim mesom. Znači dve vrste mesa možete kombinirati. Ja sam uzela piletinu i slaninu. A od povrća možete koristiti šta vam se nađe pri ruci, zavisno znači od vremena kada pripremamo, da li se radi o proleću, letu ili jeseni ili o zimi. Znači ono što možemo naći sveže ili zakiseljeno povrće, to možemo staviti u jednom grnetu. Mi bar tako zovemo tako jednu posudu koja ima poklopac, a možete to ubaciti u rernu. Ja sam pripremila za danas, kao što rekoh, piletinu i slaninu, pored toga imam karfiol, papriku, šargarepu, krompir, kupus, luk, paradajz, od začina ovako imam peršun, možete dodati celer, imam suvi prazi luk, lovorov list, kocku supe, juneće, začin suvi, crvenu papriku i ulje. Pa možemo krenuti sa radom. Na samom dnu posude stavit ćete ono meso koje je masnije. Ako se radi o svinjskom mesu, stavit ćete, ili ovako, na primjer, o slanini, stavit ćemo na dnu posude. Evo ovako. Znači, samo dno. A drugo meso koje je mekše, koje se, na primjer, lakše kuva, piletina ili, kada je u pitanju teletina, onda ide u središnjem delu. I onda krenut ćemo sa povrćem koje se malo teže kuva u odnosu na drugo povrće. Naprimjer, karfiolu najmanje treba, kupusu malo više treba, paprika se srednje kuva, znači šargarepa ide između sveg ostalog, kao začin normalno, crni luk isto, znači pravimo jednu kombinaciju povrća. Ja ću krenuti prvo sa šargarepom. Izrezat ću šargarepu na kolutove, a isto ću i krompir izrezati na kolutove. Evo ovako. Znači debljina tako otprilike. Crni luk koji imam, možete koristiti ovako ovaj obični, a možete koristiti i crveni. Rezat ćemo ovako na krugove. Paradajz koji sam pripremila, normalno opran, očistit ćete od ovog središnjeg dela, od peteljke, i paradajz ćemo jednostavno izrezati na režnjeve, ovako, tako paradajz, a možete i na krugove, kako vam više odgovara. Šta sad dalje imamo? Imamo papriku, normalno papriku ću očistiti, izvadite seme, skinite peteljku i onda papriku možete rezati duguljasto na onako, kako bi rekli kuvari, žilije, a možete rezati i ovako u krug. Kupus malo krupnije, karfiol isto odvojit ćete na cvetove. I onda ćemo redom ređati sve. Pa da prvo ja narežem, a onda ćemo ređati jedno za drugim kako ide po redu. Evo ovako, pošto sam ja sve to izrezala, kao što vidite, pripremila, možemo da krenemo sa ređenjem. Evo ovako, stavit ću nekoliko šargarepa, nekoliko parčića šargarepe u stvari, pa onda možemo nekoliko ovako karfiola, cvetića karfiola, i između možemo staviti ovako izrezan kupus, onda možemo dodati papriku, pa onda crni luk, sad možemo dodati ovako jedan list lovora,
paradajza. Sad tu imamo ovako peršuna. Ne morate rezati jako sitno. Ja mislim da smo sve dodali. Onda ćemo dodati malo suvog začina. Začinske crvene paprike. Dodat ću sušeni ili suvi prazi luk, a možete i sveži. Sad, ko voli ljuto, može dodati par parčića papričice. Ko ne voli, ne mora da doda. Čisto da ih ima. I onda ću ja dodati piletinu. Sama činija ili samo grne će vam odrediti koliko ćete staviti povrća. Znači to morate sami odrediti i koliko ćete staviti mesa. Normalno. Ne možete staviti previše ako imate malo grne. Dodat ću krompira. Onda ću sad dodati ovako ovu kocku za supu. Možete je razbiti u samoj vodi, a možete je i ovako dodati. I onda ću dodati još malo ovih cvetića karfiola. Nemojte samo prepuniti. List peršuna. I onda ćemo sve zatvoriti kupusom. Dobro, pritisnite jer će onako povrće da se spusti. Evo ovako. Evo ovako, nakon što sam dodala svo povrće, znači ne morate da stavite sve ono što ste pripremili, jednostavno onoliko koliko može da stane u tom garnetu ili posudi. Stavit ću ponovo suvog začina, jer sam stavila samo malo. Odnosno svako stavlja po svom ukusu. Stavit ću papriku. Crni biber. Sušeni prazi luk. Suvi prazi luk. I nakon što sam to dodala, ostaje mi ulje. Ulje ćete dodati u zavisnosti koliko ste dodali meso, koliko je masno meso. A pošto je ovo piletina, ja ću dodati tako jedno od 150 do 200 ml. I dodat ću vodu, ali pre nego što dodam vodu, moram pripremiti nešto, verovatno ćete se pitati šta.
Ja tu imam brašno. Brašno neću da dodajem, ali mi brašno treba za nešto drugo. Od običnog brašna sa dodatkom malo vode napravit ću nešto što se nekada koristilo kad nisu postojali ekspres lonci. Znači, napravit ću jedno testo, pošto ne treba biti baš ni meko, a ni mnogo čvrsto, a vidjet ćete zašto. Evo ovako. Tako, otprilike te čvrstine. A u ovu posudu gde mi je, sipat ću otprilike jedno 250 do 300 ml vode. Otprilike pogledajte da tečnost unutra bude negde na polovini, ne više. I ono što ću sada uraditi je da pokrijem i ovo testo iskoristim kao nešto što ću zatvoriti ovo grne. Znači, testo ću zalepiti da vazduh izlazi samo kroz ovu rupicu, a da se ovaj poklopac ne podiže. Evo, kao što vidite, ovako zatvoreno grne ili posudo u kojoj ću staviti, znači ovo moje čarobno grne da se peče u rerni, je zatvoreno. Vidite na koji način, jedan starinski način, ali vrlo efikasan. I ubacit ću u rernu, pošto je zemljana posuda, znači uključit ću je tek kad ubacim ovo grne i pustit ću je 2 sata, znači bez otvaranja, da 2 sata na 200 ili 180 stepeni, zavisno kakva vam je rerna, koje je jačine, da to lagano krčka. Evo, kao što vidite, nakon sat i 45 minuta, ja mogu lagano, pošto sam već sklonila iz rerne izvukla, mogu lagano već da otvorim i da vidim šta smo mi to dobili. Pogledajte, vidite kako se testo lagano odvoji kad se ispeče i možemo da sipamo. Pogledajte kako se to sve lepo skuvalo. Prosto se sve raspada. Evo, pogledajte i meso kako je to sve mekano. I kupus i svo to povrće koje smo stavili. Evo ću sve to lepo da izvučem pa ćete vidjeti. Sve to sočno. Ništa se nije isušilo. Evo, pogledajte. Ja se iskreno nadam da će vam se dopasti ovaj recept, da ćete pokušati da pripremite ovako nešto svojoj porodici. Možete i sasvim običnu šerpu na ovaj način da zatvorite, samo da nije stakleni poklopac preko i moći ćete da ovako nešto skuvate svojim ukućanima. To je bilo za danas sa mog kanala, vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom. A do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji!